Pozdrav mile božanske duše i dobrodošli na moj kanal, ja sam astromagi Crveni zmaj, a danas radimo predikcije za prvu dekadu novembra od 1. do 10. novembra za znak lava. Znači ako imate sunce, mesec, poznat Veneru u lavu, ovo je čitanje za vas. Kolektivno je otvaranje, kao što već uveliko znate, poruka može i ne mora da rezonira sa vama. Znači intuitivno ako osjetite, uzmite poruku, ukoliko ne, pogledajte neku drugog tarotumača ili neku drugu planetarnu poziciju za vas. Hajde da vidimo, dragi moji lavovi, šta vama donosi prva dekada novembra, s obzirom da smo u Škorpiji. Prednosti imaju vatreni znaci ovaj put, jer prošlo čitanje nisam uspela, nažalost, da uradim, jer me uvatila zaista jedna velika prehlada, tako da bila sam pod antibioticima. Tako da, eto, preko veze imamo prednost. Tako da, hajde da vidimo, dragi moji lavovi, šta to vama donosi prva dekada novembra od 1. do 10. Imaćemo i mlad mesec u Škorpiji, tako da to su zaista jedne novi počeci, transformativni. Škorpija, degeneracija, transformacija, sve vezano za novac, osiguranje, tuđ novac, tako da ajde da vidimo šta donosi vama ova energija. Nemojte mi zameriti ako se slučajno malo nakašljem, pošto još nisam skroz prizdravila, tako da nadam se da me razumete. Ajde da vidimo. Čekam samo, okrenula se karta, evo je, dobro, imamo as mačeva, ludu, dva štapa, pet mačeva, kralja štapova, točak sudbine, idemo do kraja lavovi, imamo đavola, kraljicu mačeva, zvezdu, imamo papu, kralja štapova i osam štapova. Šta imamo dole? Dobro. Dosta zanimljiva energija, lavovi. Evo, ako kupim energije koje definitivno razmišljaju o nekim novim idejama, novim počecima, o jednoj novoj, da kažem, viziji, ideji, međutim, ovdje imamo ludu koja je naopako. E sad, luda naopako, negdje dosta naivna energija. Znači, nešto razmišljate što već, da kažem, imate odgovore. Znači, odgovori su već u vama, ali vi iz nekog razloga definitivno analizirate, promišljate da li da da, da li da ne. Nikako da napravite taj neki izbor koji je potreban. Znači, ovdje jesu neke nove prilike, neke nove ideje, ali vi kao da negdje birate da budete ovdje naivni, negdje stalno se pitate da li treba, da li ne treba, da li sumnjate. Ovdje također vidim da postoji energija borbe u vama. Znači ovdje postoji definitivno da se vi borite u samima vama, da li da krenete u to nešto novo, da li da ne krenete, iz kog razloga. Ovdje definitivno postoji borba u vašem umu. Znači u vašem umu. Znači ovdje vam se nudi mogućnost da nešto isplanirate za u buduće, da napravite neki progres u životu, znači da donesete neke mogućnosti, međutim vi se povlačite, ali ovdje jeste šta je. Ovdje treba da bojite se da izađete iz zone komfora. Znači ovdje treba da napravite jedan pomak napred. Ovdje definitivno dolazi da ćete se vi izboriti za ono što želite, da će ipak doći do toga da se otvorite za tu novu ideju, iako vi sumnjate ili se povlačite u sebi iz nekih razloga, ali ovdje ćete se vi izboriti da zaista izdominirate i da uđete u to nešto novo. Znači ovdje je neka sudbinska promjena vama na putu, dragi moji lavovi. Vama sudbinski dolazi jedan uspjeh i jedan nov put se vama otvara iz ove muške energije u vama. Znači nebitno da ste vi muško ili ste žensko, znači muška energija jako dominantna ovdje, jer ona vodi, ona muška energija stvara, kreira.
Znači, pruža vam se jedan sudbinski moment da zaista izađete iz te zone komfora i negde da znate da vodite, da vladate, prosto da dominirate, da budete odlučni u ovim vašim prosto idejama koje vi negde, opet kažem, sumnjate u sebe. Za to nema potrebe, zato što ovde se vidi da je vama zaista sudbinski moment da rastete, da izrastete, znači da izdominirate. Takođe, ovde je jedan strastven, vatren energija duha, borbe. Ovde su ljudi koji su bukvalno rođeni da vode. Znači ovde postoji jedna uspešnost, jedna kreativna vizija i to zaista dolazi taj moment, jedna transformacija. E sada, ovde jako ovde imamo veliku arkanu đavola sa kraljicom štapa. Znači ovde meni ženska energija dosta je u nekoj borbi. Energija gde nemojte da se vodite nekim niskim strastima, nekim da kažem naivnim tim energijama gde vi sumnjate u vas, znači nema potrebe za sumnjom. Ovde postoji doza neke ljubomore, da ste vi ljubomorni na vaše partnere ili na nekog, znači ovde jeste da se bojite da rizikujete, znači opet postoji ta borba, znači vama se nudi mogućnost da krenete u nešto novo sudbinski, ali ovde vi sumnjate u sebe, niste sigurni da li zaista trebam, ne trebam, opet kažem, a vama ovde mi je jako izraženo da vi bukvalno treba da verujete u sebe, znači ovde postoji jedna energija gde vas oslobađa od stvari za koje ste bili jako vezani, znači postoji energija ovde gde prosto gde je moć na vašoj strani. Znači da izađete iz nečega što ste, da li ste vi bili za partnera mnogo vezani i sva shvatate da ste davali puno vaše moći drugima ili drugom, da ste se negde dosta dugo osjećali beznadežno, da tako kažem. E sad ovde prekidate, da kažem, sasečete tu energiju u korenu, prekidate ciklus, znači vama se ovde zaista nudi jedna nova energija, pazite imamo zvezdu i dosta velike arkane je ovde izašlo, pazite imamo i đavola i zvezdu i papu. E sad, ovde nema dovoljno vere u sebe, to je ono što mi je jako, jako naglašeno. Opet, sumnjate u sebe da ćete ovo da završite. Znači, ovo takođe se tiče nekih vaših planova. Znači, ovo je vezano za vaš posao, za vašu karijeru, za vaš hobi, za tako nešto. Znači, da li krećete u neke nove neke energije što se tiče posla. Znači, u vama vi ste prirodni vođa. Što jeste tako, prosto kreacija solar, to ste vi, to je vaša energija. Znači ovde zaista dolazi iz toga da se vi izborite kroz te vaše misle. Znači nema sumnje, nema da kažem da ste ili ljubomorni na druge ili na neke tuđe uspehe. Ako smo mi ono, protivimo tuđim uspesima, ni mi ga nećemo dobiti, odmah stvaramo negativnu energiju na taj uspeh. Tako da poenta jeste da budete sigurni u sebe, da idete u to nešto novo i da rizikujete sa tom verom u vas i u sebe. Tako da, ajde da vidimo, ajde idemo da pokrivamo, da vidimo šta će nešto da se još jedna energija pridruži. Znači, ja vam zaista imam jednu novu energiju gde vam se daje da shvatite koliko ste vi moćni, koliko vredite i koliko ćete uspjeti neke stvari da završite, iako vi sumnjate da nećete. Znači, prva dekada vam nosite jedan sudbinski preokret da neke stvari zaista preokrenete i da konačno krenete da verujete u sebe, da verujete vašim sposobnostima i vašim mogućnostima. Izborit ćete se vi za ovo. Idemo, pokrivamo ludu. Ja se izvinjam, vrlo sam se nakašljala pa sam zato stopirala. Znači, nemojte da sumnjate u sebe, nemojte da povežite se malo više sa tom vašom duhovnom energijom. Znači, ovdje imamo sedam kupana, ludu i kralja pentakla koji je naopako. Znači, konačno krećete da idete u nešto novo, da završavate, ali morate da zavolite sebe, morate da volite to što radite. Dobro. Eto. Znači, na pet mačeva imamo kraljicu štapova i kralja pentakla. Znači, ego ovde kod vas, lavovi, jako izražena dominacija
ega. Ovdje je jako potrebno da se povežete više sa tom duhovnom energijom, sa spiritualnom energijom. Znači, vama dolaze nove mogućnosti, ali vi nekako zbog tog vašeg ega, evo, carica. Carica na đavola. I četiri pentakla. Znači, nemojte da brinete, probudite tu boginju kreacije u vama, tu žensku energiju koja je kreirala. Pazite, ja na fortunu, na promjenu imam, na točak sreće imam as kupova, desetku pentakla i tri pentakla naopako. Znači, ovo će vama da otvori nove mogućnosti za nove vidove onoga što ćete raditi. Zaista obilje jedno koje nema bolje karte od 10 pentakla, samo tri pentakla govore o tome da trebate paziti kakve izbore donosite, s kim sarađujete, ali definitivno donosi jednu novu energiju da ćete se zaista zaljubiti u to što radite, zaista će vam prijati to što radite, tako da prepustite se tome, nemojte sumnjati, nemojte sebe degradirati i nemojte biti u egu. Evo vaša karta, evo na zvezdu imamo sunce i imamo papu. I pazite, dva puta imamo papu u otvaranju. Tako da jako je bitno da se ne vodite nekim dogmama, nekim uverenjima, nekim pričama, nego je jako bitno da verujete u sebe, da verujete u svoj put. Znači, u vama zaista dolazi jedna nova energija, jedna nova spoznaja, vaša vizija, vaša kreacija, solar plexus, moć, da konačno uđete u to što jeste i da sijate to, da verujete u to i tako i da gradite. Ajde da pokrivamo sad vaš papu, da vidimo šta će da se otvori. Kraljica pentakla. Znači, nemojte se rasipati, nemojte trošiti tamo gdje nije potrebno. Malo opresa novcem u prvoj dekadi. Jer možda ćete malo ishitreno da trošite na neke stvari koje zaista nije potrebno. Neke stvari se ovdje menjaju. Također, jako ćete se lepo osjećati. Znači, ovo je također jedna jako lepa energija gdje se u vašem domu osjećate povezano, gdje kreirate, stvarate i kroz to dolazi i do, evo, visoka sveštenica. To je ta mudrost, to znanje koje će se vama spuštati, gdje će vam se otvoriti mogućnosti tako da započnete, da završite ovo što ste započeli, prosto taj posao i to što treba da vam dođe. Također izlaze i ljubavnici na 8 štapova i 2 štapa. Tako da ovo je također što se tiče neki od vas, što se tiče energija, morat ćete da odlučite u vezi odnosa sa partnerima. Znači, ovdje neko, da kažem, neki partneri vas možda guše, možda postoje neka vrsta, da kažem, ljubomore, tako da negdje shvatite koliko vredite, ko ste, šta ste, nemojte da dozvolite da vas neko ograničava. Znači, nudit će vam se izbor da zaista završite neke stvari ili čak možete da vam negdje partneri pomognu da to prevaziđete, negdje zajedno da to prevaziđete. Jer ovo se tiče donekle i vašeg okruženja, tamo gdje se nalazite u toj porodici u kojoj ste. Znači, ovdje postoji mogućnost da dobijete podršku vaših partnera i da manifestujete, da napravite taj izbor. I to je jedan brz izbor zaista. Također, neki od vas će putovati. Ovdje postoji mogućnost putovanja. Sad ćemo imamo nođe, šta vam kaže, samo prvo da vidim velike arkane. Znači, imamo vodolije, ovnove, bikove, lavove, ribe, rakove, blizance, i jarčeve. Ajde vidimo monolođe šta će da vam kaže. Ali nemojte se obazirati samo na velike arkane. Ajde da vidimo monolođe. Evo ga. Sada je vrijeme da dajete, a ne da uzimate. Budite hrabri, napravite prvi korak koji je potreban. Eto, upravo o tome pričamo. Jer ovdje Luda govori o tom povlačenju. Znači, vi imate ideje, imate vizije, ali negdje se povlačite, sumnjate, niste sigurni, jednostavno ne znate na koji način, kako, šta. Znači, smirite, da kažem, te negativne misli, negativno viđanje svega, uđite u tu vašu energiju solarnog pleksusa, izborite za ovo, jer ovdje je vama dato da budete prirodni vođa i da vodite. Pardon. Ja da vidimo šta je na duneka. Vaši snovi trebaju veći plan.
Nadam se da rezonirate s ovim čitanjem. Slobodno pišite u komentarima. Radujem se vašim komentarima. Lajkujte, subscribeujte se kako god želite. Ja vas ljubim, volim i grlim. I kao što uvek kažem, volite sebe. Kad volimo sebe, onda volimo čitav univerzum. Pozdrav, uživajte!